Ana Marija iznijela pravu istinu o Gastuzu. Zagrepčanka oštro odgovorila na Naidine uvrede. Naime, produkcija je ubacila mrvu sumnje da je vrela akcija između Ana Marije i Gastuza slabo odglumljena, te da je nedovoljna za ocenu 6. U želje da prokomentariše događaj, Ana Marija je ujedno odgovorila i na uvrede koje je Naida uputila. Meni je jako neugodno da ovo komentarišem. Ne znam šta hoćete da kažete. Da nas dvoje nismo imali seks. Pa još bolje onda. Eto, nismo, rekla je ona. Ukućani su nakon događaja koji je obeležio posljednje dane u vili parova bili u šoku, jer je Gastuzo skoro plakao za Naidom. Međutim, ni ona nije ostala bez komentara na akciju sada njenog već bivšeg dečka. Nadam se da ste završili sa Naidom. Ovde nisu moji roditelji, ni njeni. Znači, Naida je potrebna ovom realitiju. Ljutito je odgovorio Gastuzo.